hiljadama godina, jata su glatko migrirala nebom. Sve dok se... Hej! On nije pojavio. Dajem ti još jednu šansu da odrasteš. Dokaži da pripadaš ovom jatu. Povedi mlađe letače. Hey, ne mogu da letim sa klincima. Detinjasti su. Ovo je Peng. Ko se na slobodi? Ide svima uz pero. Mi smo svi jedna porodica. Ti nisi porodično nastrojen. Jel? A u čemu je problem? Da li moramo da letimo u V formaciji? Za mnom! Juhu! Ovog proleća sudbina. Jesu to tvoji klinci? Naravno, Larry. Ima druge planove. Odvojili smo se od našeg jata. Možeš li nam pomoći ili ne? Rekao bih ili ne. Dobro, hajde, idemo. Sada? Ubrzaj se malo. Ako se ne pokaže... Mama! Nosi me na krkače. Nema šanse, beži mali. A oni ne prestanu da se šegače. Nemaš predstavu šta radiš, jel da? Svi će biti očerupani. Jesam ja lud ili je tvoj brat neuništiv? Bomba! Šta ja kažem, to se radi. Nisam beba. Za tvoju informaciju imam punih 16 dana. Punih 16 dana. Kakva ti je to glupo? Jao. Neprijatnost. Ne želim da umre. Ringe, ringe, raja. Od 6. septembra